sam Pepa Prase. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Prodavnica gospodina Lisca. Mama i tata Prase pakuju poklon. Poklon. Da li je za mene ili za Georgea? Ne, Pepa. Nije ni za tebe, ni za njega. Aha, a jel to igračka? Ne, nego staklena vaza. Malo vam je dosadan poklon. To je poklon za odrasle, Pepa. Kupili smo ga za baku i deku. Slave godišnjicu braka. A da im kupimo i George i ja neki poklon. Baš je to lepo od vas, Pepa, ali pokloni su vrlo skupi. Imamo mi para u kasici prasici. Pepa i George su uštedeli jedan novčić i 2 dugmeta. Dobro, hajdemo u kupovinu. Ovo je prodavnica gospodina Lisca. Dobar dan svima. Kako da vam pomognem? Baka i deka Prase slave godišnjicu braka. Oni su vrlo stari i treba im poklon. Kod mene nema šta nema. Sigurno ćete naći nešto prikladno. Koliki meda, divan je. Da uzmemo njega. Pepa, poklon nije za tebe, nego za baku i deku. Uf, da. Pogledaj, smešni zubi. Lažni zubi na navijanje. Vrlo su popularni. Može li to da bude poklon za baku i deku? Ne, mislim da oni već imaju dovoljno veštačkih zuba, Pepa. Da li baka i deka možda vole da rade u bašti? Vole. Onda im uzmite kofu i lopaticu. Kupite jedno, drugo dobijate besplatno. Ali već imaju i kofe, i lopatici, i viljuške i sve. I jao. Znam, deka voli da plovi brodom. To je onda to. Imam sve što bi jedan mornar ikada poželeo. Čak i zakopano blago. Pa sve osim zakopanog blaga. Da li deka i baka vole antikvitete? Šta su vam ti kviteti? Antikviteti su stari, retki predmeti. Obično jesu. Ali moji antikviteti su sveži i novi. Naprimer, ove stolice prodajemo na kilogram. Je li to od hrastovine? Nego od plastične hrastovine. Je li udobna? Ne sedajte na nju. Stolice antikviteti nisu za sedenje. Čemu onda služe? Za gledanje. Pa, to baš nije zabavno, čak ni za odrasle. Nije lako naći pravi poklon za baku i deku. Ne razumem. Kod mene nema šta nema. Sigurno vam se nešto sviđa. Tako je. Ovaj meda mi se sviđa, a mislim da bi se i baki i deki svideo. Da ga kupimo onda. Odličan izbor. Ko će da plati? 1 novčić i 2 dugmeta. Izvolite kusur, 1 dugme. Hvala, gospodine Lisac. Pepa i njena porodica su došli da donesu baki i deki poklone. Bako Prase, deko Prase! Zdravo, mališani. Srećna vam godišnjica. O, još jedna vaza. Tako je, to je poklon za odrasle, zato je tako dosadan. Divna je. Hvala, stavit ćemo je pored ostalih vaza. I George i ja smo vam kupili poklon. Nadam se da vam odgovara. Lišani meda, za deku i mene. Hvala, Pepa, hvala, George. Odličan je za maženje. Jeste li mu dali ime? Pa zove se Meda Edi. I šta Edi voli da jede? Čokoladu i brokoli. To je najbolji poklon koji smo ikada dobili. O, ali ako će Edi da živi sa nama, treba će mu deca da ima s kim da se igra. Igraćemo se mi sa njim, bako. Kad god nas posetite, on će biti tu da se igra sa vama. O, sjajno!